Viktorija Pajić i Filip Jovanović. Izlaze na scenu parnjaci. Beyonce. Devojka iz Beograda, momak iz Vranja, Zorija Pajić u timu Milija. Što da želim? Parni valjak, jesam u meni, ovdje su sestri i brat. Sve je tako daleko i sad mi žao. Sve bih opet ponovo. Najljepšu pjesmu tebi bih pjevao. Hej, kamo sreće da sam pjevat mogao. Ptice u bijegu, tišina gradi zidove. Zvone s Bogom, riječi kazne Božije. Te tvoje usne obojne još uvijek sanjam kako su me ljubile. Meni Parni valjak, Zorija iz Beograda, a sada Filip Jovanović iz Vranja u timu Dragana Stojkovića, Bosanci. Ovde je tata, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Da. Luis. Ne kuni me. Bravo. Ne ruži me, majko. Uha. Ne. Pitaj me za sudbinu moju. Ovo je narodnjački. Sve što imam za nju dadoh, majko. Ovolika moja boja. Šta je stalo srce? Gotovo. Pa je to. Kalois, ovaj Kalois. Bravo, bre! Lijepo! Evo ti, bre. Bravo! Dva glasa za sad, Ana Bekuta i Jelena Karleuša. Mešaju se ovde emocije. Ponovo Zorija Pajić. No i belo ese. Kaliopi. Navisti na jedna laga, iako zajedno sme. Ja zbiram srekja, ti biraš taga, crno i belo ese. Dobro i loš one što negi deli, daj se ga nasmevni se. Denot me vodi, ponog i beli, voči se ga gledaj me. Priznaj mi, što sme svega, ja si ti, pola mojevo tebe.
trenut me vodi po nogi beli, crno i belo je sve. Svaka čast. Hvala. Idemo dalje. Staniša Stošić. Ime vezano za jug Srbije. Za Vranje. Vrti se maska. Maranče. Maranče. Maska Maranče. Zbog tebe, momo, ubava. Smršao je, smršao je, vidi. Zašto me budiš u zoru, Vranjanke, mori ubava? Kakva boja! Pusti me da se naspijem, teretovi da si razbijem. Pusti me da se naspijem, teretovi da si razbijem. Zbog tebe, mome, ubava, srećan sam samo dok spijem. Kad me u zoru probudiš, dan beli hoću da ubijem. Zbog tebe, mome, ubava, srećan sam samo dok spijem. Kad me u zoru probudiš, dan beli hoću da ubijem. Ivo Šeše! Slobodno nastavite, zato što je ovo vredno. Ovakvog aplauza, glasovi su tu samo posljedica onoga što ste vi večeras prikazali. To je bila Zorija Pajić. Dobro veče, hvala. Filip Jovanović, bili ste sjajni. I da vidimo u ogromnom neiščekivanju šta će to dalje biti nakon ovog preglasavanja. Ugasite, da. Dobro, ugasite ove tastere. I, pazite, idemo na 3-4, molim vas, nemojte da kasnite. Mogu ja da brojim do 8, ko mili. Izvinio se, izvinio se, molim. Nemojte, da budemo pošteni. Idemo, 3-4 sat. Filip Jovanović odlazi direktno u četvrt final. Da kažemo da je rezultat 5-1 u korist Filipa. Čestitamo njemu i Draganu Stojkoviću Bosancu na ovom ugovoru, na ovoj prilici, da bude deo Dan produkcije, da se tu razvija i raste. Pa nećemo, suze valjda. Gde nam je tata, ko ćemo do backstage-a da vidimo tamo šta se dešava. Da je tebe prozivala, bi bilo okej. Da je tebe. Tamo je ludilo u backstage-u, da. Ko je to? Da. Čale. Ej, što su lepe ove majice Zorija, vidi ovo, bravo. Ko je tu? Ovo je tata od Filipa, a ovo su ko? Niko me nije nosio još od pre 50 rođeni? Godina. Da. Stvarno? Ma divno, jedan aplauz za brata i za sestru. Ove majice. Divno. Pozdrav. Čujete, alo? Čujemo te. Pa da kažem, niko me nije nosio još pre 55 godina. Svaki vam čas. Uništili ste mi i mikrofon i sve. Dobre. Vredelo je. A vi ste mi malo i plakali malo. Ba, malo suze. Neka. Ja sam gledao šta je tata radio u backstage-u. To je bilo ludilo. Stvarno, on je igrao malo sa sve. Samo jedno da kažem, gospodine Popović. Evo i on plače. Samo nešto da kažem. Ovako, još sam u dobroj kondiciji, ali... Što se tiče Jelene Karleuše, gospodine. Da čujem. Ja sam frapiran poznavanjem njene narodne muzike. Nego šta, tata? A pogotovo vranjske muzike. Ne, pa ja sam Lela, ja sam Lela Vranjanka iz Čelebića. Jeste, gde je Filip? Lično sam pratio gde je Filip poentirao. Vi ste odreagovali, svaka čast. Naravno, da što viče da sedemo. Gospodine, tata, ja ću vam odgovoriti. Ne, hoću ja nešto da kažem. Ne, samo polako, Jelena, molim te. Pa ćeš ti reći. Filip nam se isto potresao. Vidi, vi, gospodine, tata, ne znate kad Bosanac priđe Jeleni, da 200 evra i kaže ti ćeš da skočiš, ono ne skoči. To je istina. Nije, samo da kažem šta je, molim. Nemoj, Boske.
Jelena se vakcinisala i ja mislim da je ona dobila Čelebić Ajzer umjesto Pfizer. I počela je da voli muziku. Pravu, neki misle naravno da sam dobila Raj Pfizer, ja bih volela da sam dobila Raj Pfizer, ali nisam. A može i Pal Ajzer. Pal Ajzer isto bi, ali nažalost samo je Pfizer. Evo kad sam već počela, prvo da kažem tata, da se obratim Čale, tati. Čale! Filipovom tati. Tata, jel se čujemo, tata? Čujemo se. Prvo da vam kažem da vam treba da plačete, kao i vaš sin što večeras pustio suze radosnice. Šta je Filipe stislo, a? Stislo, Filipe. Baš. Gledaj, ne da si zaslužio, ne da si pevao, ne da si se borio, ne da imaš boju glasa, ne da si frajer večeras, ne da si smršao. Sve ti je na ruku išlo. Sve ti je na ruku išlo. Pazi, čestitam tati za ovakvog sina, tata. Hvala. A ja mami. Ovo ja nema, mami. Ovo svako osjeća. Ovo nema veze sa ovom vrstom muzike, nego sa srcem, tata. Ovo se srcem osjeća. A Filip je srce večeras... da strefi večeras ako nastaviš tata. Jo, tate, je presla. Čovjek će da dobi srčko. I jedan poljubac za tatu. Hvala. I veliko bravo za Filipa. I sve članove žirije i produkciju. I volim vas sve. Voli vas i Filip. Kad je prvog dana stao pre 4-5 sezona na ovoj sceni, on je rekao: ovo je moja druga kuća. Bravo, bravo, lepo, lepo. I evo, čeras se to i ostvarilo. Ovaj, bravo, ipak se to i ovdje. Kako je ovo šlihtanje? Pa, nije šlihtanje. Ali mogu te pitati? Ne, jedino ko se šlihta najbolje na svetu si ti, ljubavi moja, niko kao ti. Čekaj, mogu te pitati? Dobro, nemojte sada da samo razvoši. Samo da je pitanje. Ovo nije šlihtanje, ovo je mista emocija. Ana, samo da vidim, 6-6 je bilo, znači oba kandidata vrhunska. Kako šlihtanje? Čutite više. Ajde, brzo! Pustite Anu da kaže! Izvoli, Ana. 3, 4, sad! Dala sam prednost u Zori ovde u ovom duelu, u preglasavanju, jer sam znala da će oni svi glasati za Filipa. Kako si to Filipa? Da znaš? Pa, moje 6., 7., 8., 9. čulo mi to govori. Dobro. Ali isto tako, za Zoriju imam jedan savet. Ali da me pogrešno ne shvatiš. Na sceni deluješ vrlo uobraženo. Takav stav imaš. Ti jesi dobra pevača. Uobražena si na sceni. Ovo ti je moj savjet. Tako deluješ. Tako deluješ. Takav utisak ostavljaš. Ana, ja sam gledao ovde sliku i ovo kad je pevala. Fantastično. Šta je takvu energiju? To je moj utisak. Pusti me da kažem. Ja čekaj, mili. Ja samo kažem da je ona izgledala fantastično. Ne, prvo ona je izgledala... Ana, ona je izgledala kao kopija Beyoncé, ovo je već viđeno. Da. Ne pričamo o tome. Samo malo. A gde je viđeno? Ja i ne znam ko je to. Ovako je bila Beyoncé u svojom stopu, ali je devojka svakako se potrudila i bravo. I jeste uobražena zato što... Jelena, ali ja hoću nešto drugo da kažem. Pa nemoj, daj mi pusti da to druga kaže. Pa da li ti ljudi, pa šta je ono? Završi, Ana. Ne možeš ti da pišeš, Ana. Ne. Vas dvoje, možete da idete sa scene. Ajde, oboje. Oboje, Zorija. Čekaj, ljudi. Idete sa scene, oboje. Molim vas, Zorija, napustite scenu. Ideš u baraž, ti si prošao direktno i doviđenja. Ajde.